Tri praseta domove svoje napraviše. Lepo vreme prođe, a zima vrlo brzo dođe. Ali kao da nije dovoljan hladan zimski huk, šumom hara i jedan bezobrazni vuk. Prasiće male stalno gnjavi muva, kućne budžete da im oduva. Prvom prasetu kuću greje jedan smederevac pravi, ali izolacije nema, a i prozori su mu stari. Zima zimi, vuk budžete duva, u kući hladno je ovo prase, ne može ni dinar da sačuva. Kako li su se druga dva praseta za zimu spremili? Da bi tvoj budžet prodisao, neophodno je da ti kuća bude energetski efikasna. Prijavi se i podrži inicijativu za povećanje fonda subvencija za izolaciju i prozore grada Smedereva na menjamozajedno.rs.